Radi kao profesor engleskog u osnovnoj školi, piše scenarija za stripove koji izlaze širom sveta i održava u životu najstariji strip festival na teritoriji bivše Jugoslavije. Sa nama je danas strip scenarista Marko Stojanović. Dobar dan. Prošle nedelje iz štampa izašao prvi deo serijala Krvavi krst, koji je izdala Francuska kuća. Kako je došlo do te saradnje? Prvo, možda nije loše da dam ljudima neku predistoriju toga. U principu, mi smo kao zemlja, kao Srbija, relativno mala zemlja, ali smo, što se tiče ljudi, kolonije ljudi koje rade za strane izdavače, posebno za francuske izdavače, onako prilično jak faktor tamo. Imamo negde 50-ak možda strip crtača koji rade za francuske izdavače. Ali do ovog trenutka, zadnjih 15 godina, nismo imali ni jednog scenaristu. To je zato što francuski, u suštini, izdavači traže dobre zanatlije, odnosno traže, da potrebimo neki izraz, možda najamnu radnu snagu, koliko god ona bila glorifikovana, pri čemu oni imaju svoje priče, svoje scenariste, tako da njima samo treba neko ko će to da vizualizuje. I vrlo je teško plasirati neke svoje priče tamo. To je jedno tržište koje je dosta hermetično, dosta okoštalo. Mi smo pre neku godinu ovde na Balkanskoj smotri imali gosta, scenaristu iz Belgije, Mišela Difrana, koji nam je, radeći tribinu, odnosno predavanje o scenariju, rekao na pitanja kada će naši scenaristi moći tamo da kaže. Kaže, znate šta, ja sam Belgijanac sa francuskog govornog područja, pa i meni teško, jer nisam Francuz. A kamoli kako će biti vama? Tako da nije lako. Ja sam imao, objavio sam do sad pre ovog albuma 7 albuma za francuske izdavače, to su uglavnom manji izdavači, Septiem, Shock i Il. Ali kod ovih većih izdavača, pošto Delcourt spada među 4 najveće izdavače u Francuskoj, neki kažu da je čak i najveći, jer je uspeo recimo pre nekoliko godina da kupi drugog, pošto ih je bilo 5 najvećih izdavača, Soleil je bio među njima, sad Delcourt je kupio Soleil, tako da kad se to pogleda, oni jesu. Ali, pa znate šta, nije bilo lako, posebno ne, jer smo mi ušli sa serijalom koji je baš nešto što je karakteristično za francuski strip, znači istorijski strip. Možemo sada nešto malo o celom tom serijalu, na njemu u suštini radi cela ekipa koja nije iz Francuske, što je prvi put da se desi. Pa tako smo i uspeli. Uspeli smo tako što smo napravili ekipu koja je zapravo, da smo samo išli sa scenarijem, pitanje je da li bi prošli. Ovako smo ponudili ceo paket koji je imao i dobre vizuelce unutra i ovako je sa strane, kad ga pogledate, delove vrlo profesionalno sklopljen. Do njega smo došli zapravo radeći na serijalu Vekovnici, koji ja pišem već 12 godina i na kome se sarađivalo 200 autora raznih sa prostora čitavog Balkana. Jedan od tih ljudi koji su sarađivali je Rumun Dan Janos. Mi smo se ovde upoznali na balkanskim smotrama. Tako da je priča sve povezano, zapravo sve što ja radim je povezano s ovim albumom, jer je sve pomoglo da se neke kockice sklope. Mi smo se sreli ovde na balkanskoj smotri, on je izlagao, bio je gost kao jedan od rumunskih autora, mi ih imamo svake godine, goste iz tog prostora. Tu smo se upoznali, ja sam prilično zadovoljan kako on crta, ponudio sam mu neku saradnju, probali smo da radimo jedan kratak strip na serijalu Vekovnici. To je malo zaškripalo, pošto on je odličan vizuelac, on je završio inače vajarstvo, ali što stripa tiče, nije to bilo baš sjajno. Ja sam pozvao mog prijatelja, inače našeg proslavljenog crtača za francuski izdavač je Dražena Kovačevića, koji radi od 99. godine, znači ovaj godine 20 godina, staž rada za francuski izdavače, da pomogne. On je radio neke, da kažem, postavke, skice. Dan je to interpretirao, to je bilo prilično dobro prošlo. Taj strip smo podneli na Salon stripu u Beogradu, dobili smo nagradu Stripoteke, podneli smo ga na salon, međunarodni salon stripa u Velesu, u Makedoniji, dobili smo Grand Prix za njega, tako da ta saradnja je očigledno dobro funkcionisala. I onda sam, ja koji sam već imao davno tu ideju da radim taj strip u Četvrtom krstaškom pohodu, koji je inače tamo vrlo slabo poznat, ali to vam je tako kad vas ne prikazuje nešto u najboljem svetlu, onda vi nemate nešto mnogo želje da se time bavite. Imao sam tu ideju, taj scenarij je stojao dugo godina, ali i čak se i kao nudio tamo, ali nije bilo zainteresovanih. Onda sam, a Draženu se jako svidio taj scenarijo,
sad tu je druga stvar, tu su sad one moje menadžerske sposobnosti koje ja imam kad radim Balkansku smotru i druge stvari. Dražen se upoznao sa našim urednikom na ovom serijalu, Tjerijem Žorom, koji je inače drugi čovjek te kući Delcour, glavni urednik, i Tjeri Žor je hteo s njim da se rađe. Međutim, Dražen je radio na nekim drugim stvarima i u tom trenutku nije mogao da se rađe. Sve ja rekao Draženu, mislim sad kolokvijalno, šta misliš ovako? On hoće da radi s tobom, tebi se sviđa moj scenario, Rumun dobro radi i Dan dobro radi po tvojim skicama. Znači ti, da mu predložimo da ti radiš skice, Rumun završava to po tom scenariju i da probamo kao ekipa to. I Dražen je rekao, pazi, to nije loša ideja, ajde da probamo. Mi jesmo probali, to nije išlo tako brzo kao što zvuči to. Uvek ti uspesi preko noći nisu nikad preko noći. Ti pregovori i tako dalje trajalo oko godinu dana. Ali uspelo je, prošli smo sa našom tom ekipom, čak smo i naše koloriste uspeli da, kažem, proguramo Dan Janos, zato što želite uvek da, ako možete, kontrolišete svaku etapu procesa, ceo proizvod, ako možete da kontrolišete, onda ste na konju. I mi smo to uspeli, to je, mislim, jedan redak slučaj, neću reći jedini jer ne mogu to da tvrdim, ali jedan vrlo redak slučaj da uspete tako nešto u francuskom stripu. Kakva je reakcija publike, kritike na samo delo? Pa, dosta dobra, s obzirom da smo mi u suštini, da sam ja tu prvi put kao scenarista i stranac sam u francuskom stripu, kažem, ušli smo im baš u ono što je njihov konkretno strip koji važi za njihov proizvod, taj istorijski francuski strip, da piše i to, opet se dira francuske istorije, piše neko ko je Sloven. Čak su nas na jednom sajtu proglasili za Hrvate. Zato što, pa razumeo sam zašto, jer ovaj prvi album se zapravo, to je kratka istorija krstaškog pohoda, oni su hteli, krstaši su hteli da idu u Egipa da se bore protiv Saracena, mislim protiv muslimana, da oslobode Sveti grad. Međutim, nisu htjeli da idu kopnenim putem kao njihovi prethodnici, jer su oni imali neprijatnosti usput, morali su se tuku sa raznim ljudima, čak su bili i kod nas i tukli se sa Slovenima, i odnosno sa Srbima. Pa su otišli kod Venecijanaca i tražili su da im Venecijanci naprave flotu koja će ih prebaciti do Egipta. Venecijanci su pristali, godinu dana su pravili brodove, međutim, kad je došlo vreme, krstaša je došlo 2/3 manje nego što su naručili brodove. Venecijanci nisu hteli da im daju brodove, ili sve ili ništa, i nisu imali novca da im plate. I onda venecijanski dužd Enrico Dondolo, koji je bio vrlo, da kažem, pametan, poslovan čovek, inače slep, izgubio je vid u Konstantinopolju, je njih usmerio i rekao, u redu, daćemo vam brodove, a pošto nemate novca da za nas odradite neke pohode, i onda su ih usmerili prvo na Zadar, koji se bio u tom trenutku odvojio od njih, i oni su krstaši osvojili Zadar za Veneciju, i to je zapravo kraj ovog prvog albuma. I kažem, kad su ljudi pročitali, Francuzi, da se mi kritički odnosimo na ovoj invaziji, odnosno opsadi Zadra, verovatno su pomislili, ovo mora da su Hrvati, jer kojim Srbima će smetati opsada Zadra? Tako da su nas proglasili, kažem, za Hrvati. Tako da ovaj prvi album se završava sa tom opsadom Zadra, sledeći koji, znači to je taj Sveti rat, takozvani. Sledeći album koji će se zvati Sveta zemlja zapravo se bavi opsadom, početkom, odnosno prvom opsadom Carigrada, odnosno Konstantinopolja, jer nakon što su osvojili Zadar, Dužd je mnogo lakše uspio da ih usmeri na osvajanje i zapravo rušenje svog glavnog mornaričkog, odnosno pomorskog konkurenta Vizantiju. Izaći i treći deo, jel tako? Pa da, to je povezano sa tom reakcijom. Mi, kažem, imamo vrlo solidne reakcije, imamo pozitivne kritike na njihovim ovim relevantnim sajtovima BD Žest i Linkler. I publika, kažem, delo je da dobro reaguje, i tako da smo neposredno nakon što je izašao album, koji je bilo predviđeno da bude dva albuma, ja sam, proučavajući sad istoriju tu koja mi treba, stvarno morate da pročitate dosta knjiga da biste bili i da upoređujete izvore i da gledate, jer jedan hroničar piše na jedan način, drugi baca svetlo na nešto drugo i tako dalje, upoređujete beleške, nalazite istinu između toga. Ima puno interesantnih stvari koje sam sad našao kad sam baš proučavao tu opsadu Konstantinopolja, ima ih zapravo dve,
I onda sam rekao uredniku, obratio sam mu se i rekao sam, znate šta, ja mogu ovo da uradim i u tom jednom albumu, ali šteta je, ima mnogo lepog materijala, nepoznati deo je francuske istorije, nije obrađivan do sad. Na šta je on rekao, slažem se, odmah bez ikakvog pogovora. Tako je zapravo i to je isto veliko iznenađenje za mene bilo, ne samo za mene, nego i za Dražena koji dugo s njima radi. Mi smo maltene dobili sve što smo tražili, to bez ikakvog pogovora. Recimo i ova naslovna strana je naš predlog, znači nije klasična za njihov strip, ali pristali su, ja sam samo argumentovao zašto mislim da je to dobro. Oni su pristali da nam daju taj takozvani carte blanche, odrešene ruke da mi radimo. Tako da on je rekao, može treći album, hoćete li četvrti? Ja sam rekao, ne, treći će biti dovoljan. Ali sam ostavio njemu naznaku da bih voleo i to je zaista nešto bismo mi voleli da uradimo. Da uradimo i treći, pošto se bavio četvrti kasetski pokret, da uradimo i treći. Kao neka vrsta prednastavka gde se pojavljuju neki od likova koji su ovde već stari, oni su očevi ili tako, ta generacija starija koja je u senci u ovom albumu, oni su izneli na leđima treći krstaški pohod, pa bi ja voleo, ako, i on je rekao, ako ovo sve prođe dobro, jer ipak je taj komercijalni, oni, mislim, oni za nas urednik Thierry Jor stoji apsolutno i za nas, očigledno je po svemu, ali tu ipak se pitaju i neki monetarni faktori, odnosno koliko je to komercijalno, ako kaže, budu se prodala prva dva, dovoljno dobro, zašto da ne, tako da, ako tam to prođe, radit ćemo i tri albuma vezana za treći krstaški pohod, a ako to sve bude u redu, a ja se sve nadam da će biti, onda moja ideja je da obradim sve krstaške pohode i da imam jednu zajedničku nit koja će pratiti neke članove porodice, tako dalje, tako da mi možemo da pratimo tu ideju, zapravo krstaški pohodi uživaju neku reputaciju, plemenite stvari, oni jesu u ideji bili, međutim, kao i sve što idealistički zvuči sjajno, kad dođete na situaciju na terenu, to baš ne odražava, tako i krstaški pohodi su zapravo u velikom delu jedna velika istorija beščašća. To je znači borba za novac, za moć, gde je vera često bila samo pokriće, da bi ljudi koji u Evropi nisu mogli da dođu do poseda, do metka, do zemalja, odlazili tamo i mačem i nožem i bakljom oduzimali to, da bi bili ljudi koji su bili ratari, kovači i tako dalje, postajali su plemići, kraljevi u svetoj zemlji, to je ono što je zapravo krstaški ratovi najčešće jesu bili, a to je relativno malo poznato i kažem, ja sam imam neku želju i ideju da se time pozabavim. Da li postoji šansa da se prevede, da izađe na naše tržište, da vidi naša publika? Pa to me dosta ljudi pita zapravo i meni ono što je meni interesantno je što dosta ljudi koji nisu Srbi to pitaju, ali pitaju je li ima šanse da se to pojavi na našem jeziku, recimo Hrvati me pitaju. Je li ima šanse da neko kod nas to objavi, kad kažu kod nas misleći na našem jeziku koji više nije naš jezik, barem zvanično. Tako da, meni ta reakcija ovog prostora, jer svi mi koji ovde živimo na prostoru bivše SFRJ imamo taj problem sa francuskim izdavačima, niko od nas maltene ne može svoje priče da proda. I njima vidim da je zaista drago i voleli bi svi. Meni bi isto bilo drago da se ovde objavi, ali da budem iskren, ne po svaku cenu, u smislu toga da volio bi da to objavi neki izdavač koji će da stane iza toga i koji će to da uradi iz nekih pravih razloga. Tako da, nadam se da će to da se desi svakako. Za sad ovi albumi su, odnosno ovo što imamo je dostupno to znam zasigurno u Francuskoj, u Kanadi, u Belgiji, Luksemburgu i Švajcarskoj. Znači, svuda gde postoji francuska manjina ili kako bismo već rekli koja govori, tu se distribuiraju ovi albumi, pa kažem, nadam se da će to sve, vidjet ćemo, vreme će, pazite, mi smo izašli 13. marta, znači mi smo tek dve nedelje na kioscima, imamo 3-4 dobre kritike na najvećim sajtovima, imamo dobre reakcije čitalaca, imamo dobren treći album, tako da bilo bi previše i u 5 svetskih zemalja gde mogu da nas čitaju, bilo bi previše očekivati i tražiti nešto u ovom trenutku. Nadam se da će biti, ali vreme će pokazati. Objavljivali ste i u zemlji i u inostranstvu, sarađivali sa mnogim crtačima.
Koji projekat biste izdvojili kao vaše najuspešnije delo i sa kojom osobom vam je najdraža saradnja bila, recimo? Pa sad bi ja trebao da kažem kao svi ovi kompozitori i glumci i tako dalje. Sva, ne mogu da odvojim decu, sva su podjednako, ali pošto ja imam jedno dete u životu svom, tako da ja nemam taj problem u porodici. Pa verovatno Vekovnici, jer to je serijal koji ja uvek kažem, za koji mislim da će po njemu biti zapam... Ako me budu pamtili po nečemu, mislim da će me pamtiti po tim Vekovnicima, jer je zaista nešto što nije rađeno. Znači, to je jedan projekat koji traje ovo već 12. godinu, sa nekih 12-13 albuma, gde je učestvovalo preko 200 strip crtača sa prostora čitavog Balkana, ali ne samo iz Balkana, znači i crtači iz Brazila, iz Nemačke, Francuske, Rusije i tako dalje. Znači, ekipa svakog dana sve više i više raste. U suštini je urađen, znači to je postao vremenom balkanski strip serijal, zato što, kažem, svi ti ljudi rade, mi smo uradili čak i jedan album samo sa bugarskim strip crtačima, pre 3 godine Kainov Soj radimo jedan, sad se radi jedan recimo turski, samo sa turskim crtačima, u planu je da radim i samo sa Grcima, samo sa Rumunima i tako dalje, puno raznih ljudi i svi su radili oni bez nadoknade, znači to mi guramo. Počelo u Politkinom zabavniku, sarađivao sam i sa System Comicsom, to se nije završilo na sjajan način. Zbog toga je ona moja priča o izdavačima malo prebitna, jer kod nas izdavači, nažalost, nekad ulaze u tu priču iz pogrešnih. Mislim, za njih su to pravi razlozi, verovatno, ali za nas, ljudi odavde, crtače, su to vrlo pogrešni razlozi. Tako da, posle toga sam ja to izdavao u suštini samostalno uz pomoć grada Leskovca i generalnog distributera Darkwooda. Tako da, sve je to nošeno na leđima i sve je to uz neku borbu. Znači, nešto plivate uzvodno, stalno nešto, ali tu su neki rezultati, tu su neke izložbe. Izlagali smo ga u Rusiji, u Moskvi, to je, koliko ja znam, još uvek je jedini naš strip koji je u Moskvi izlagan, odnosno u Rusiji, na teritoriji Rusije. Izlagan je u Bugarskoj 2 puta, u Sofiji, u Slivenu. Izlagan je u Crnoj Gori na jedinom crnogorskom strip festivalu, Herceg Novom. Izlagan je u Laktašima, u Bosni i Hercegovini, tako dalje. Imamo, da kažem, dobijali smo 2013. je proglašen za strip događaj u Srbiji. Znači, Ninova top lista bio je na prvom mestu. Bio je 4 puta ili 5 na listi za najbolje stripove sveta, Pola Graveta, koja je relevantna lista za tako nešto. Tako da, to je serijal u koji sam najviše uložio, koji najduže radim, ali čini mi se koji za sad ima najviše uspeha, a da iza njega ne stoji kao što iza Krsta stoji jedna velika mašinerija, jedan ipak gigant koji ga gura, koji ima svoje, da kažem, mehanizme koje dostavlja kritičarima, koji ga stavlja na Amazon, koji ga stavlja na Comixology, koji ga stavlja dostupnim, gde se nude ex libris i svakakva neka, da kažem, čuda što ja prvi put vidim, jer prvi put radim za takvog nekog giganta. Vekovnici su nešto što sve to nema, on se bori samo svojim, da kažem, kvalitetom, suvim, to što ima, i za sad, da kažem, uspešno tu bitku vodi. Evo i objavljenje u Hrvatskoj u Strip Reviji pre nekoliko dana, Strip Reviji Večernjeg lista, jedna vrlo ugledna revija, i opet malo bi neko rekao čudno, jer to je, Vekovnici su ipak dosta strip koji se naslanja na srpsku istoriju. Marko Kraljević je jedan od glavnih likova, oni su ga objavili tamo gde se u stripu pojavljuje i car Dušan i Vukašin i tako dalje. Oni su ga objavili, znači sad kao mi pričamo o neke nacionalne tenzije, šovinizam, bla bla, Vekovnici to poočigledno na primjeru potiru. Sad će u Rumuniji biti uskoro objavljen, bit će promocija 6. aprila u Krajovi, u biblioteci u Krajovi, taj isti album prvi. Naša revizija tog albuma zapravo, i ja sam pozvan i na festivalu Sibiu u Rumuniji da gostujem i da predstavljam, tako da on ruši, Vekovnici ruše granice, i to je nešto što je meni jako drago.
Balkanska smotra okuplja mlade autore. Koliko su mladi u Srbiji zainteresovani za strip? Koliko čitaju? Da li... Pa i, znate kako, nije to sigurno kao kad sam ja bio klinac. U to vreme mi smo imali dva programa nacionalne televizije, bioskop koji je radio ne svaki dan, videorekorderi su se tek počeli da se pojavljaju kad sam ja bio već tinejdžer i tako dalje, kompjuteri su bili ZX, Spectrum i tako dalje. Znači niste imali vi neku konkurenciju, vi ste dobijali, vama su stripove kao zabavu, jedinu maltene zabavu i one pisane romane, Lun, Kralj ponoći i tako dalje, dok Holiday. Vi ste to dobijali od starije generacije, e, ovo je super, ovo će ti biti dobro i ti čitaš to i tako dalje. Drugo, nas su sačekivali stripovi od najranijeg uzrasta u Tik-taku, u Zeki, u Dečijim novinama, vi ste imali Mirka i Slavka, imali ste neke druge stvari, tako da kultura stripa je bila na mnogo višem nivou nego danas. Drugo tržište je bilo, to je bilo zla, mislim, ja sam 78. godište, nemam problema da kažem koliko godina imam, znam da neki ljudi imaju, ali sam odrastao 80-ih, to je bilo zlatno doba za domaći strip, jugoslovenski strip, ogromni tiraži, puno stripova na kiosci, tako dalje. Plaćali su se honorari, naši ljudi su ovde jako lepo živjeli od toga. Naš Tarzan koji je radio Forum Market Print je posle išao u desetine evropskih zemalja, izvozio se i tako dalje. Drugačije, tržište je bilo veliko, 20 miliona. Bilo je mnogo opravdanja za neke stvari. Posle toga, naravno, raspad zemlje, loša situacija ekonomska, stripova nije bilo na kioscima, tržište je mnogo manje, generacije su odrasle bez uvidu strip, došli su kompjuteri, došli su socijalne mreže, mass media, reality, sve to uzimalo neki, da kažem, uzimalo deo koji je strip ranije imao. I naravno da to više ne može biti to što je nekad bilo, daleko od toga. Ali ono što je zanimljivo, što imamo, i zaista je bio taj period, pošto ja tu školu stripa od 95. sam uskočio, bio sam prvo polaznik, pa sam uskočio kao predavač maltene odmah nakon toga, mlađim od sebe. Znači, od 95. do danas ja mogu da uporedim taj priliv dece koja stižu i zaista je bio taj period od te neke, kaži ga krajem 90-ih, početkom 2000-ih, kad sam ja, meni su dolazili klinci koji nisu znali šta je strip, maltene, oni su dolazili jer im je to što smo mi radili ličilo na grafiku kompjuterskih igara. I onda ste vi morali njima da objašnjavate neke stvari koje meni niko nije morao objašnjavati. Čemu služe oblačići u stripu, da postoje kadrovi, da to ide ovako, onako. Ali evo, posle recimo 2003-2004. opet deca koja vole strip, koja su opet, da li kroz, sad opet u dečju štampu, kroz ove časopise kao što su Vitez i tako dalje, sretala se sa stripom, zavolela ga i dolaze s tim i postoji. Drugo, mi imamo paradoksalno gledano, tržište je nikad manje, situacija novčana nije sjajna, ali imamo nikad više strip festivala u Srbiji, imamo 15 festivala u Srbiji, možda i više. Kad pogledate cijel ostatak Balkana, nema toliko koliko ih ima u Srbiji. Svaki veći grad u Srbiji danas malte ne ima strip festival. Neki imaju po dva, tri, Niš ima dva strip festivala, Beograd ima tri, ja mislim, ili četiri. Tako da kad pogledate, to je neverovatno. Drugo, imamo izdavače, jesu to manji tiraži, ali mi imamo desetak izdavača u Srbiji. Prošle godine, po nekoj statistici, smo imali više strip izdanja, imali smo nego dana u godini. Znači, svakom danu u godini statistički je objavljen makar po jedan strip, u nekim i više. Tiraži jesu manji, ali nekako scena je tu i vitalna je. I onda, naravno, vi imate puno crtača, mladih crtača. Čak i ono što mene posebno veseli, aj gledajući moju školu stripa, gledajući kroz Balkansku smotru, gledamo šta nam stiže, puno ženskih autora, znači neverovatno. Svi moji, recimo, najbolji danas strip crtač u školi stripa, Nikola Mitrović, koliko nek se ne uvrede, muškarci, dečarci, ali su devojčice. I to su neke interesantne i nove stvari koje se ranije nisu dešavale. Znači, stvari nisu kao što su nekad bile, ali to ne znači nužno da je to loše. Znači, postoji jedna evolucija i stvari se kreću. Ne bih rekao da se kreću u lošem pravcu, kreću se u dobrom. Sad, naravno, bilo bi sjajno kad bi država više ulagala u domaći strip ili uopšte ulagala u domaći strip, ili kad bi neke stvari, jednostavno, kad je tržište malo i kad ne postoji komercijalni aspekt koji može da izgura neke stvari, zašto bi, recimo, naši, skačem s teme na temu, ali tako ide priča, zašto naši najbolji crtači da rade
za francuske izdavače. Imamo 50 ljudi koji rade za francuske izdavače, ali oni ne rade zato što obožavaju Francuze, nego zato što u Srbiji niko ne može da ih plati za njihov rad. Zašto mi sad, vi mene da pitate da li će neko to u Srbiji objaviti, taj strip koji su naši autori tamo radili, koji očigledno nešto vredi, to bi trebalo da se podrazumeva, to bi trebalo da Ministarstvo kulture odmah otkupi tako nešto i da se to prosto objavi ovde po svaku, da je po svaku cenu, mislim, ali se objavi, da se podrazumeva da će se to ovde objaviti. A mi o tome još nagađamo i spekulišemo. Tako da neke stvari, da bi stvari zaista procvetale, zaista bile onake kakve treba da budu, trebalo bi da se neka institucionalizowana podrška veća. Mislim, gradovi pomažu naš grad, nama, mi ne bismo mogli Balkansku smotru i ne bismo mogli recimo izdanja Vekovnika bez toga, to zaista ne. I postoje takve situacije u drugim gradovima, ali na nivou države mi zaista ne vidimo da postoji neka vrsta sistematske podrške stripu. Evo, prošle godine smo mi, svi festivali koji su konkurisali na konkursu za projekte od kulture, mi nismo dobili ništa. Svi. Ja razumem da neko ne zadovolji uslove konkursa, ali da niko ne zadovolji, da vi kao institucija kulture nacionalna, odnosno, odnosno resorno ministarstvo, ne prepoznate da u Srbiji postoji od 15 festivala ni jedan vredan vaše podrške, to govori da vi strip ne doživljavate očigledno kao ono što jeste, a to je deveta umetnost. I za kraj, škola stripa ovde u Leskovcu živi. Kako je raditi sa decom? Koliko ima polaznika? Pa lepo je raditi sa decom. Znate, ja sam, kažem, 95. godine, sa 17 godina, ja sam bio treća godina gimnazije kad sam preuzeo silom prilika tu školu stripa i počeo da radim sa mlađim od sebe. I ja sam negde u školi stripa radeći zapravo shvatio da ja jesam za poziv koji će se kasnije baviti u životu, a to je, ja sam nastavnik engleskog jezika, odnosno profesor engleskog jezika. Radeći sa decom još kao tinejdžer faktički, ja sam shvatio da to je nešto što mene interesuje, što meni ide i što ja volim. Ja volim da, kako bih vam rekao, kad se pojavila ta škola stripa, 95. godine, ona je bila druga škola stripa u Srbiji, bila je u Beogradu škola stripa Vladimira Vesovića, ona postoje 93. godine i naša 95. I sećam se da smo mi pre pojave te škole stripa kod nas, pošto smo se znali neki od nas koji smo crtali stripove, ne znam koliko to ljudi pamte, ali nekada iza robne kuće Beogradu u Leskovcu je bila svakog leta berza stripova, gde su prodavali polovni stripovi, smo se tu sretali, upoznavali, počinjalo su neka naša prijateljstva. Mi smo pričali o tome kako bismo mi, kako da sredimo, da ubedimo naše roditelje da se preselimo za Beograd, da bi mogli da imamo u Beogradu školu stripa, jer nigde drugde nema. I onda vam neko otvori u Leskovcu školu stripa i vi kažete, da li je to moguće, to je nemoguće. Neko ko zna ono što najviše na svetu volite, vam otvori vrata, pokažem, nas je pokojni Kokan, koga se treba uvek setiti, po kome se škola stripa zove, on nas je primao kući čak kad je prestao da radi, jer imao neke nesuglasice ovde sa tadašnjim rukovodstvom kulturnog centra, koji se još zvao Dom kulture Žika Ilićuti. On je nas primao, on je rekao, ja odavde izlazim jer ne mogu s njima da sarađujem. Ovo je na svu sreću, stvari su se promenile, ali u tom trenutku je tako bilo. Ali, kaže, moja vrata od stana su vam uvek otvorena. Dođite kad hoćete, donesite, radit ću, pogledat ću vam radove, ispravit ću vam, dat ću vam materijale, sve što treba, i tako je bilo. I ja sam kao 17-godišnjak, malte ne svako posle podnišao kod Koka na kući i pričao s njim i o stripu i o svim stvarima što bi interesuo, ali naravno pokupite tu neke stvari u životu. Zahvaljujući tome, evo, ja sam i dan danas u stripu, evo, objavljam u Francuskoj, nisam samo ja, masa tu, nas, jer kroz školu stripa je prošlo za ovih 24 godine, prošlo je preko 1000 dece. Nisu oni u svetu stripa svim, ali mnogi od njih su diplomirani grafičari, slikari, animatori, ilustratori, tatu majstori, arhitekte i tako dalje. Neko je nama dao to što nam je bilo mnogo bitno u životu. I sad, kažem, prošlo je vremena, ja sam u toj istoj školi stripa 24 godina bez prestanka, čak i kad sam služio vojni rok, dolazio sam na vikend i držao sam im časove i vezio sam se za tu decu. Baš juče, zanimljiva anegdota, jedan od naših starih polaznika, Goran Mrvić, inače akademski grafičar, pomogao sam mu, pošto imam veze, ja radim o Balkansku smotru, kaže, ne mogu, nemam posla, levo, desno, u Beogradu, tamo je radio nekom
studiju za kompjuterske igrice, ne mogu tamo. Ja ga povežem sa ljudima iz jednog animatorskog studija u Skoplju i on je sad tamo, preselio se, živi tamo i on se javlja kao mnogo ti hvala, kažem, kao ti si sve ove godine, ti pomažeš i tako dalje, kažem, ali vi ste moji klinci, znači svi vi, ja vas znam od Ovolicko, mislim, vi ste sad 30 godina, ali ja vas, što kažu Leskovčani, znam to Tolicko. Znači, vežete se za njih, vežu se oni za vas. Posle toga, ako imate nekog udela u njihovim uspesima u životu, a hvala Bogu ima ih puno sa tim uspesima, to negdje dođe kao delimično vaš uspeh. Od toga nema lepše gosti. Hvala puno. Vi ste gledali 15 minuta, a ja sam Bojan Antić.